Au, dobio sam poruku od Đoleta ST-a da li da se ošišam na ćelavo. Pa, nadamo se da će reći ne. Ćao. Ćao. Imam pitanje jedno, ako može. Može. Da li da se ošišam na ćelavo? I ćao svima ljudi, moje ime je Cone i ja sad vam se javim s malo lošije kamere iz razloga što smo na ovom Ome TV-u, ovom ovamo. Šta radimo danas? Znači, kao što vidite po naslovu, devojke sa interneta kontrolišu moj dan. Ako vam nije jasno iz naslova, pustite me da vam objasnim. Na ovom Ome TV-u jako retko kad možete naći neke devojke, ali sam odlučio da pustim da mi te neke devojke koje budemo našli na ovom Ome TV-u, inače ako ne znate, znači, ja ću sad da pričam s nekim totalno random ljudima koji će da, to jest ovaj sajt će da poveže mene sa nekim tamo ljudima koje ja ne poznajem i ja ću te neke nepoznate ljude da pitam šta ja da radim. U ovom slučaju devojke, pošto u naslovu piše devojke sa interneta, u ovom slučaju ćemo samo devojke da pitamo, to jest da pitam šta da radim danas. Znači, jutro je, tek sam se probudio, tako da će prvo pitanje za devojke biti da li da se prvo istuširam ili da doručkujem. Pa kada to budemo saznali, idemo dalje. Imam pitanje jedno. A ako može? Može. Tek sam sad ustao, pa mi kontrolišu dan ljudi sa Ome TV-a, pa me zanima da li prvo da doručkujem ili da se istuširam. Majko milo. A reci mi šta prvo da radim, da se tuširam ili da doručkujem? Istuširaj. Ok, važi, hvala. Ćao. Ok, znači, ona je odlučila šta ću prvo da radim, tako da idem sada da se istuširam, pa se vraćamo da nastavimo moj dan koji kontrolišu devojke sa interneta. Ovo će biti čudan dan. Pao mi mikrofon. Ne znam zašto sam stavio peške. Ok, istuširao sam se, promenio sam majicu, sad nosim ovu Cone majicu, mislim da će mi ona doneti više sreće što se tiče ovog dana. Nemam pojma ni ja, uglavnom, znači, da, sad sam se istuširao, sljedeći je doručak, sad moramo da skontamo šta ću da doručkujem. Znači, ne znam da li da ih pitam između kao neke dve stvari da one odluče šta ću doručkovati ili baš da mi kaže neku stvar koju će doručkujem. Ajde, nek mi kaže nešto, pa ako imam to nešto kući to ću doručkovati, ako nemam onda ću morati da odem do prodavnice. A mrzim me da idem do prodavnice. Pitanje za vas dve. Alo. Šta da doručkujem? Imaš super vide. Pitam te šta da doručkujem, ne pitam te kakvi su mi vide. Baš lepo što smo te videli. Jel me čuješ? Jel me A šta da doručkujem? Nadam se da ovo ne znači da ne treba ništa da doručkujem. Daćemo im drugu šansu. Ćao. Ćao. Imam pitanje jedno, šta da doručkujem? Šta radiš? Ne znam. A daj mi nešto, reci, šta si ti doručkovao? Ništa još. Ništa? Da, jesam. A šta ja da doručkujem? Ne znam. Ok, izgleda da ništa neću doručkovati. Ok, treba da učim nešto danas, evo već sam spremio papire, učim hemiju inače, tako da, aj sad ću da ih pitam da li da učim danas ili da to ostavim za sutra. Imam pitanje, da li da učim hemiju sad ili da je učim sutra? Pa, zavisi koliko ti treba vremena da naučiš. Pa nema puno, mislim ima 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 strana. I ima još malo u knjizi.
Pa kada učim, sad ili sutra? Sutra. Super, baš. Hvala. Ok, znači hemija se ostavlja za sutra. Ako dobijem 1, ti si kriva. Ćao. Imam pitanje jedno. Čekaj, imam pitanje. Ok, idemo, tražimo sljedeću osobu. Imam pitanje jedno. Da li da danas ceo dan provedem kući ili da izađem napolje? Napolje. Što? Pa, ne znam. Sad ću ja da radim. Hoćeš ti da budeš kući ili napolje? Napolje. A što si sad kući, lepo je vreme. Zato sam sad spavala. Šta? Sad sam spavala. Ustaješ u 3 popodne. Ne, nego... Ne znam šta mi sad. Dobro. Ćao. Dobro, znači ona je rekla da idem napolje. Tako da odoh ja sad na trčanje. Se vidim s nekim društvom ili nešto. Pa se vidimo za nekih 2, 3, 4 sata, ne znam. U suštini to će vam trajati 1 sekundu, tako da odoh ja napolje, a mi se vidimo kasnije. Ovih dana nije toliko loš koliko sam mislio da će biti, ali mislim ovo je tek polovina. Ok, vratio sam se sa trčanja i već 10-ak minuta razmišljam šta sledeće, pitam devojke i nemam pojma, tako da postavit ću story na Instagramu da vidim da li vi imate neke ideje šta da pitam devojke. Šaljite mi poruke u DM šta da ih pitam, znači šta da kontrolišu, koje pitanje da postavljam devojkama. I sad... čekamo. Au, dobio sam poruku od Đoleta ST-a da li da se ošišam na ćelavo. Pa, nadamo se da će reći ne. Da li da se ošišam na ćelavo? I please reci ne. Ne. Hvala. Ćao. Ćao. To! Šta ste još rekli da pitam? Mina kaže, aj na primjer, da li da obučeš jaknu do kraja dana ili da skineš majicu do kraja dana. To jest kao, da li da idem napolje u jakni, iako je napolje 30 stepeni, ili da idem napolje bez majice, iako to baš i nije okej raditi na proleće, ali aj vidjet ćemo šta ljudi kažu. Au, brate. Nemoj to da radiš. Da li da izađem napolje u jakni na 30 stepeni ili da izađem napolje bez majice? U jakni. Dobro, ajde. Ćao. Sad treba naći jaknu. Mama, jesi mi videla negde jaknu? Okej. Neću još napolje, ali... Rekla je do kraja dana, tako da... Ovo nosim do kraja dana. Okej, nema kreativnih pitanja, tako da... Morat ću ja da smislim nešto. Imam pitanje ja za vas. Ajde. Da li da idem u grad na piće večeras ili da idem u teretanu? U teretanu. U teretanu. Važi. Okej, hvala. Ćao. Sad nešto razmišljam, ne bi baš mogu u teretanu da idem u jakni. Inače pravilo je da nosim ovu jaknu do kraja dana. Ako budem išao u teretanu, ne vjerujem baš da ću moći da radim u jakni. Tako da, to će biti problem. Ajde, pitaću sljedeću devojku da li da idem u teretanu u jakni ili u majici. Tako da, ako bude rekla u majici, bit će sve okej, ali ako bude rekla u jakni, imat ćemo problem. Jel mogu da te pitam nešto? Da. Okej. Da li da idem u teretanu u jakni ili u majici? U majici. Važi, hvala. Hvala.
Ćao. Ok, znači mogu da skinem jaknu za teretanu. Tako da, idem sad u teretanu. Kontam da će pasti mrak dok se vratim, tako da idemo u teretanu, pa kad se vratim završavamo klip. Znači, bio sam u teretani, vratio se, istuširao se, ostalo mi je još samo da večeram nešto, to ćemo sada pitamo devojke šta da večeram i onda ćemo konačno da završimo video. Imam pitanje jedno, ako može. Pitaj slobodno. Šta da jedem? Ne znam, odakle znam. Lupi neku bilo koju hranu koja ti prvo padne na pamet. Nešto zdravo. Ne znam. Evo, na primer, nešto zdravo. Belo meso. Dobro, može belo meso. Ja sam to doručkovala. Belo meso si doručkovala. Ja sam to ručao. Da. Ne bi da ručam i večeram isto, pa ono, imaš neku drugu ideju. Evo, na primer, pizza. Pizza? A pizza nije zdrava. Pa nije, ali... Ništa, onda ajde, ješću belo meso. Ajde, ćao. Ja sam zaboravio da obučem jaknu. Izvinjavam se svima koji su primetili. Ali mislim, rekla je da nosim jaknu do kraja dana. A sad je noć, tako da kapiram da je kraj dana. Što znači da ne moram da nosim jaknu. Valjda. Poslednje pitanje će biti da li mogu da spavam. Da ili ne. Aj, nećemo da te zadržavam. Da mogu da spavam sad, mogu. Može. Važi, hvala. Ok ljudi, znači to je bilo to što tiče ovog klipa, nadam se da vam se svideo. Bio je zanimljiv dan, moglo bi se reći da je bio zanimljiv dan. Ako želite još ovakvih videa, nešto slično da radimo ovako s ovim devojkama sa interneta, obavezno lajkujte video i ako ste novi, subscribeujte se na kanal. I eto, uživajte mi u ostatku dana, mi se vidimo u sljedećem videu skoro i pozdrav!